živa muzika, sve svira, svira harmoniku. Pijevamo i šta još treba, to je divan čas i želim da ponovim. Da. Bio je baš interesantno, pa mislim da to je nije moj nivo sada. Bio teško za mene, pa bio dobro. Odlična radionica, zato što volim da pijevam, još učim srpski, odlično. Naravno 100 od 100.